huh?
Okay. Video. Four. Okay. Sorry. Ne puštaju. Ne puštaju. Da, ali posle podne idem, ne ujutro. Znači, ujutro mogu da radim normalno, ja? Samo posle podne, ne da je ujutro. Ajde, sutra ćemo vam u pet.
Да, будет.
plaća i tako dobro. За кого? Мураш. Да, Мураш. И да. Malo više koji je
Thank you.
idemo kad bude neko lepše. Kako, najavljuju kišu i burno. Pa, najavljuju. Vidjet ćemo kad ustane. Vidjet ćemo. Ja. Dobit ćeš kuc.